Dobroveče, ja sam Aleksandra Popović, grad i mi ovog petka i prvi put posle skoro dva meseca da radimo u uslovima koji nisu u vanrednom stanju. Međutim, i dalje oprez u Novom Sadu i u celoj Srbiji. Novi Sad je polako se otključava. Ako pogledate kakva je situacija bila pre nedelju dana, shvatit ćete da pa možda čak neki ni ne osjećaju da smo živeli u strahu i da smo živeli pod tako nekom opsadom svih ovih meseci i po dana. Sunce učinilo svoje, verovatno i to što su otvorene bašte restorana, parkovi, kej, danas i tržni centri, da su mnogi već brzo to sve zaboravili i ponašaju se onako kako su navikli pre početka vanrednog stanja. Pričat ćemo o tome, verovatno je to i vaš utisak, možda se i vi tako osjećate, ali bitno je ono šta nas očekuje u narednom periodu i kako će grad živeti, kad će početi da živi punim plućima. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević i večeras u studiju Radio Televizije Vojvodine. Još uvek sledeće nedelje se selimo u naš veliki studio Dunav u Petrovaradinu. Dobroveče, gospodine Vučeviću. Dobroveče, dobro nam došli i ovog petka. Danas ste imali štab u Beogradu, ovaj veliki krizni štab, kojem pripadate, u čijem radu učestvujete od samog početka izbijanje, proglašenje epidemije od 15. marta kao gradonačelnik Novog Sada, ali moram da vas pitam istovremeno. U Beogradu ispred zgrade Narodne skupštine incident, neko bi to nazvao političkim performansom, kako komentarišete, kako sprečiti takve pojave, kako sprečiti nasilje, kako nas razuveriti da mi sada iz jedne žestoke kampanje, žestoke borbe protiv koronavirusa, u kojoj smo svi učestvovali, preko noći nismo ušli u još žešću borbu, i to političku, i vidimo da se ne biraju sredstva. Poveram da sve ljude koji su gledali taj snimak ili te nemile događaje, bilo sramota takvih cena u našoj državi. Nažalost, imali smo danas pokušaj Ljotićevske stranke da pokušaju, oni su danas napravili incidente, fizičke napade. Vi ste pravnik. Je li to pokušaj državnog udara, gospodine Vučević? Ne mogu kažem da je pokušaj državnog udara, ali nasilničkog ponašanja, bahatog, bezobzirnog, sklonog fizičkim napadima na druge ljude, stvarno to i prevazilazi sve civilizacijske okvire. Vi možete da mislite na ovaj ili onaj način, možete da nekog podržavate ili ne podržavate, možete da zalažete se za različite političke ideje ili bilo kakve druge stavove da ispoljavate, ali ako dođemo na taj nivo da presrećemo jedni druge, da fizički nasrćemo, da guramo, šutiramo, udaramo, psujemo najružnijim, najprostijim psovkama, onda je to nešto što narušava kompletno demokratsku i civilizovanu atmosferu u našem društvu, u našoj državi. Tako da je za svaku osudu. Ja verujem da, kad kažem svako bi bilo sramota, sramota nas je kada vidimo da se to nešto dešava i na našim ulicama. Kada vidite da se to dešava ispred parlamenta koji predstavlja sve građane Srbije, svih delova Srbije. To je nešto što smo gledali nekada u nekim drugim gradovima, u nekim drugim državama, a evo sad smo doživjeli da ima političkih aktera koji i u Srbiji pokušavaju da prave te scene. Još je zloslutnije to što po meni neskriveni fašista Boško Obradović najavljuje da će oni da dalje radikalizuju sve to. To sam htjela da vas pitam. A da Sergej Trifunović, lider Pokreta slobodnih građana, danas aplaudira na konferenciji za medije današnjem činu ili performansu ili aktu nasilja, možda je to najpreciznije i najpravilnije reći Boško Obradović, da je to nešto što mi želimo i treba da vidimo u Srbiji. Mi to ne želimo i ne žele građani, niti iko treba da ima zabludu da će time zameniti izbore ili izbornu volju građana, niti da će nasiljem doći do
do vlasti ili do neki drugi politički cilj. Nažalost, videli ste danas da su neki ljudi pretrpeli fizičke napade, o duševnim stvarima neću ni da ulazim, ni da govorim, neprijatne scene i verujem da će državni organi reagovati. Ja se nadam da će tužilaštvo konačno krenuti da reaguje. Mislim da je nekih 15 krivičnih prijava. Mada sam siguran da bi Ljotić od Boško Obradović najviše voleo da bude uhapšen ili nešto da mu se desi. On sve što radi, radi da bi mu neko... Pošto je on kukavica isfrustrirana i samo kukavice mogu da imaju taj izliv agresije. I agresije često prema ljudima koji su fizički slabiji od njih. On bi vjerojatno najviše voleo da ga neko udari ili da ga policija uhapsi pa da on ispadne žrtva još nekog represivnog režima koji eto hapsi političke oponente. Šta vi kao gradonačelnik Novog Sada možete... To su to akti bezumlja, akti nasilja, akti fašizma koji nisu prihvatljivi i neće biti prihvaćeni u Srbiji, niti fašizam može ovde da živi. To odlično zvuči. Danas Beograd, možda sutra Novi Sad. Kako gradonačelnik Novog Sada može da spreči da se ne radikalizuje potpuno politička scena i u gradu? Sutra će biti Skupština grada, imali smo pokrajinski parlament. Moguće je da se na vašim stepenicama to dogodi. Aleksandar, pa sprečavamo. Nije pitanje sprečavanja, nego je pitanje opštenja, komunikacije. Mislim da smo i kroz vašu emisiju pokazali da postoji kultura dijaloga i kada vi i ja se ne slažemo oko nekih tema ili postavljate pitanja koje nisu jednostavna za odgovoriti. Imaju onih koji se ne slažu ni sa pitanjima. Naravno, koji nas gledaju. I to je sve okej, okay, nije sporno. Nije sporno ni da neko protestuje, nije sporno ni da neko iskazuje politički stav i volju na različite načine i u parlamentu i van parlamenta. Ali je neprihvatljivo da vršite fizičko nasilje. Neprihvatljivo da ugrožavate ljudske živote. Ali je sporno da neko, sad razne komentare sam danas slušala, pa bilo i tih komentara. Dobro, pokidan mu je sako, kupit će mu novi sako. Hoće sutra biti tako, razbijen mu je nos, nema veze, platit ćemo mu operaciju, nosa. Jel to taj obrazac ponašanja koji treba da... A zamislite da je Boško Obradović u neko pokidu sako. Onda ne bi bilo kupiće novi sako, nego će biti da je to nasilje nad liderima opozicije, da je to dokaz da živimo u nekom autokratskom ili pod nekim autokratskim režimom i već sve te one već otrcane matrice koje se tako ponavljaju. Kada je akt nasilja na nekome koje je, ne znam, član SNS-a ili blizak Vučiću ili nad Vučićem i njegovom porodicom, nasilje verbalno pre svega, onda je to sve u redu. Kada vređate Danila, Milicu ili Vukana Vučića, to je okej. Stvara se atmosfera da vam je neprijatno i da se ogradite u takvi stvari ili da kažete ljudi to nije okej, da ne spominju se deca, posebno maloletna deca. Ne spominje se kad neče dete u bolnici bolesne. Ne pravi se nikakve aluzije oko toga. To se ne radi, ljudi. To prosto nije normalno da radite. To niko normalno ne može da prihvati. Ali ja sam siguran da građani Srbije zaista sa gađanjem i sa stidom su danas gledali ovo što rade Ljotićevci. A jeste sigurni da se neće ponoviti? Pa ja ne mogu kažem šta će Boško Obradović da radi. Koliko sam shvatio, on posto pokušava da napadne policijsku stanicu. Vidite da on pokušava da izazove da dođe do hapšenja, verovatno i do neke incidente. On traže sada neko da njemu uzvrate fizički i da dođe do dalje konflikta i zaoštravanja. To je verovatno cijela poenta fašističkog delovanja ili ljotičevske ideologije. Ali vaš utisak da smo iz jedne žestoke borbe u kojoj smo svi bili ujedinjeni, da smo se borili, kako i vi ste govorili često, protiv nevidljivog neprijatelja, sada ušli još žešću političku borbu i da treba samo istrpeti do 21. Moj utisak je da pre svega i ono malo glasova što su imali Dveri da su danas smanjili ili gubili ili izgubili, da niko normalan i pristojan ne može da podrži takvu politiku. Niko ne može to da podrži. Prosto je to neprijatno da zamislite da se zalažete za takvu politiku i treba da vas bude sramota od samog sebe kogod nešto slično pomisli. A da će kampanja biti složena, pa vi će sigurno vidjeti da se pokušava radikalizacija u društvu, ali pokušava se radikalizacija od političke manjine. Zato je dobro što imamo izbore i zato je dobro da se to sve profilteriše i ono što epidemiolozi predlažu da se proluftiraju češće prostorije. Vreme je da se svakako proluftira i politička scena Srbije. Izbori su jedini
i pravi put, demokratski put da građani odluče. Tu ćemo mi dati. Kako će, šta će biti. Da, za svaku osudu, žao mi je pre svega Rističevića, koji je daleko fizički slabiji čovjek i stariji, ja ne znam da li to čovjek ima preko 60 godina sigurno, da ga napada ovaj junak Boško Obradović, još ti par bitangi, ali šta da radite, sramotava se. Vidim da su i ministra Lončara, pa tu već nisu smeli tako da se tuku, ali... Mislite, da. Ali zato šta, mislim, prosto to je utisak dana. Gospodine Vučeviću, sinoć smo konačno izašli iz tog policijskog časa. Prvi put smo bili slobodni, mogli smo da šetamo i posle 18 časova, posle mesec i po dana. I danas već je to kao da je zaboravljeno. Ali hoću da vidite samo slike, ne se su vas iznenadile, razočarale... Pošto sigurno srećni niste bili kad ste videli kako jutro se izgledao Novi Sad. Ovako je u Novom Sadu, ovako su neki Novosađani proslavili taj izlazak. Izlazak sinoć, javno komunalno preduzeće, Čistoći malo puno posla, sve ovo vreme inače rade. Nesmanjenim kapacitetom, toga smo svi svesni. Šta gradonačelnik drugog po veličini grada možda kaže nakon ovoga? A dobro, nisu ovo slike ili jedine slike Novog Sada. Ovo su slike sa Kea, žrtava racije. Česte slike koje se u toku letnjih meseci dešavaju, znači u ranim jutarnjim satima, okuplja se veći broj ljudi na tom lokalitetu, pre svega mlađe populacije, i ostaje to što ostaje za njima. Čistoća ide svako jutro i sklanja. Nažalost, nemaju svi istu odgovornost prema gradu. I sad sve te ljude koji su to ostavili za sebe da pitate, oni bi se kunuli da najviše vole Novi Sad i da najbolje znaju šta treba u Novom Sadu i da je to divan grad i da ga neizmerno vole, ali nemaju da li usađeno je u sebi ili nemaju šta je stepen odgovornosti da ne ostavili za sobom bar otpatke. Sramota sve nas, posebno što su mnogi mediji to danas objavili. Tako jesu, da, i to je jedna kao od najaktuelnijih stvari. Počistili smo. Sad, da li to sad znači da mi treba sada izlazak iz vanredne situacije stanja, da obeležimo kažnjavanjem onih koji to rade. Da li to stalno treba se igramo žandarma i lopova, po znacima navode lopova, i da stalno pretimo nekim sankcijama. Vlada je prirodno da to ne radi u svom gradu. Vlada je prirodno, ni u jednom gradu. Vlada je prirodno da ne, to niko od kuće ne radi. Da tako bacite otpatke za sobom u kantu za smeće. Ma čitali smo, sećate se u toku vanrednog stanja apeli iz javnog komunalnog preduzeća Čistoće da se ponašamo što odgovornije. Sad smo mi glavni, ključna odgovornost na nama. Da vam nešto kažem. To su nečije deca. Možete da krivite ni komunalna preduzeća, ni grad, ni državu. To je pitanje kućnog vaspitanja. Mi idemo pa sklonimo to, očistimo sve, dovedemo u red, ali te stvari se uče kod kuće. To je poruka, budete odgovorni prema svom gradu. Ne može komunalno preduzeće da vaspitava decu. Ne može komunalno preduzeće Čistoća da vaspitava omladinu. To se prosto ne radi. Mislim, ne radi, nego to je pitanje kuće, to je pitanje škole, to je pitanje nekog stasavanja u zrele osobe. Mi imamo često te scene, sklanjamo, čistimo, ujutru se to sve počisti. Da li je moguće da kako oni isprljaju da se očiste? Nije moguće, ali tako da neko ne misli da kako neko ustane i ostavi flašu, da 73 radnika Čistoće idu i čiste za njih. Ali ako su ove fotografije objavljene da bi poslali jasnu poruku, da je odgovornost na nama, jer sad i jeste odgovornost na nama. Tu ima raznih poruka tih fotografija, ali slažem se s vama da ključna poruka jeste da budemo odgovorni. Ali to nije vezano uopšte za pitanje vezano za pandemiju COVID-19 ili za pitanje što smo bili u vanrednom stanju. To se radi. Međutim, te slike su se ponavljale. Gotovo svakog leta imamo slike na tom lokalitetu identične. Svako letnje jutro, odnosno posle letnje noći, su manje više iste slike. Sad, da li treba slati policiju, žandarmeriju, komunalnu miliciju? Ne možete ni da rastirate mlade, moraju negde se druže. Nije normalno da mi možemo da zatvorimo i ugasimo grad. Kad su bili u porti, u centru katoličkoj porti, nije valjalo što su tamo buka. Kad su na Trgu Republike, kod spomenika kralju Petru, ne valja ni tamo. Ako su na Keju, opet i tamo stanarima smetaju. To je cena života u velikim gradovima. Nemoguće da imate takav mir kao
u malim sredinama. Ali evo, ja stvarno apelujem na sve te mlade osobe koje su perspektiva i budućnost i treba da budu ili mora da se računa njih ovog grada i ove države da čuvaju svoj grad. Mislim, ne prljamo mi to nikom drugome nego sami sebi. Mislim, to je naš grad. Ne, kako bih rekao, kad to ostavite u takvom stanju, niste nikom prekosili i niste nikom naudili do činjenice da ste uprljali svoju kuću da živite. Ali ajte, pošli smo s tim da su ove fotografije zapravo opomena svima, da budu odgovorni prema svom gradu, prema sebi, prema svom zdravlju. Ne znam što je teško kada popijete to piće, šta god da pijete tamo, da li je to sok ili pivo ili voda, da tu kesu stavite i bacite, mislim, u kantu. Ne znam šta je tu problem, znači to zahteva neke posebne gažmane, ali to tako, eto, ostavimo i onda čekamo da neko slika, pa da onda raspravljamo... Pa da nas je sramota, ili da nas je sramota ako smo to uradili. To je, da ja kažem, najotvorenije stvar kućnog vaspitanja, a ne pitanje funkcionisanja komunalnog sistema, kako se to stalno pokušava zameniti. Pošto je nemoguće da očistite ceo grad ako svi bacaju otpad gde god stignu. Ne postoji grad na kugli zemaljskoj koji ima takav komunalni sistem. Evo, samo se postaje pitanje, imamo li mi neku moralnu, društvenu odgovornost, neko ljubav i drugarstvo prema zajednici i gradu, ili moramo sve da radimo pod vidom represije, prinude, sankcije i da dovodimo toga, kažem. To je jedna od stvari koju ste kao građani i najviše primećivali. A što zamislite noću da se pojavi sada komunalna milicija, tamo, milicija tamo i policija, pa da krenu da zvižde, da kažu evo opet represija nad mladima. Onda bi neko fotografisao i rekao evo policija ne da mladima da se druže. Evo komunalna milicija dolazi da rasteruje omladine. Opet provode neki policijski čas. Odmah bi bila kontrareakcija. Ja znam, danas sam dobio komentare, pa što i ne pokažnjavate. A ja sad kažem... E su reagovali svi? Pa tako, ne svi, kad su videli te fotografije. Vidio sam par komentara, sam video na društvenim mrežama, da su i meni... Vas označili, da. Označili, ne znam, stručno da kažem, označili. U tim tweetovima ili porukama nije ni bitno. I kao da ćemo kazniti sve njih. A ja sam siguran da kad bi izašla komunalna milicija i policija i krenula da primenjuju sankcije prema onima koji to rade, da bi izašlo mnogo više fotografija odmah i rekli i sa porukama evo, nastavlja se policijski čas u Novom Sadu. Eto, znači, ja stvarno apelujem na kućno vaspitanje, na jedan red, na neko normalno ponašanje. Ništa ne tražimo spektakularno. Čuvajte svoj grad. Da, koliko smo bili solidarni sve ovo vreme i pokazali se Novi Sad dobro drža u uslovima vanrednog stanja u jednoj potpuno novim okolnostima. Prosto ne bi voleo niko da to sve padne u vodu nekim ovakvim fotografijama, a mislim da i neće. Mislim se grad držao fenomenalno, da su građani bili sjajni, ogromna većina građana, 99%. Uvek imate 1% koji su nedisciplinovani i koji nešto mudruju i pokušavaju da izvitopere odluke ili neka pravila ponašanja, ali 99% ljudi je bio vrlo odgovorno, vrlo disciplinovano, solidarno, jedinstveno i to je postiglo ili je dovelo do odličnih rezultata u gradu Novom Sadu u pogledu i funkcionisanja grada, u pogledu pomoći zdravstvenom sistemu i popravljanja i odbrane epidemiološke situacije u gradu Novom Sadu. Na ponos svih nas možemo kažemo da je grad dobro prošao, nije sjajno prošao, ali imamo izgubljene živote i imamo ljude koji su bili zaraženi i koji su bili hospitalizovani. Ponavljam i sa najtežim posledicama, ali da je zaista da smo dobro prošli u smislu da smo brzo zaustavili širenje virusa kroz angažman zdravstvene struke i kroz jednu disciplinu i primenu, odnosno poštovanje državnih i gradskih mera. Dobro. I to je dovelo da mi imamo konstantan pad i broja zaraženih i videli ste da smo vrlo brzo, iako smo drugi po veličini ili po broju stanovnika u Srbiji, vrlo brzo... Ne, prvi ste pokrenuli i gradski da prevoz. Da smo videli, to je dokaz, ne, vrlo brzo smo padali na toj listi broja zaraženih u apsolutnom brojima, to je u relativnim brojima još izraženije. Kada nas pretegnu opštine koje imaju po 5, 6 ili 8 puta manje stanovnika, u apsolutnom broju, u broju zaraženih, onda to u procentima je još izraženije. To će nam verovatno stručnjaci... Poslednje podaci, poslednje 48 sati, znači govorim zaključno sa jutros, sa petkom ujutru,
500 tačno ljudi testirano. Sad govorite samo za Novi Sad? Samo Novi Sad. 500 ljudi tačno testirano, jedna osoba je bila COVID pozitivna. Na 500 testiranih jedna osoba je bila pozitivna. Znači, virus je prisutan, ali rekao bi da je to sada u nekim brojevima koje su mali, odnosno nisu tako uznemirujući. I daju nam za pravo da možemo da lagano izlazimo iz ove situacije i da se vraćamo normalnijem životu, naravno pod jednim vidom veće opreznosti i odgovornosti svakog od nas. A vi ste svakodnevno u kontaktu sa epidemiolozima iz Higijenskog zavoda, s profesorom Petrovićem i sa njegovom ekipom. Oni su sve protokole... Mi slušamo što ljudi kažu. Protokole su oni radili, je li tako, za protokole u cilju zaštite zdravlja u svim ustanovama koje su počele da rade. Pomogli su nam oko gradskog prevoza i dali su instruktažu, odnosno protokole oko rada obdaništa. Dobro, to nas očekuju ponedeljak, to ste govorili da je veliki izazov. Generalni institut za javno zdravlje Vojvodine i sve ostale zdravstvene ustanove, pa pre svega krizni štab na republičkom nivou, sve ono što je donosio, mi smo implementirano, smo primenjivali, provodili na lokalnom nivou. Tako da, šta znači komunikacija? Komunikacija znači da mi slušamo šta nam struka kaže i to primenjujemo. Ne dajemo sebi za pravo da znamo bolje od epidemiologa ili od infektologa ili imunologa ili celog tog tima različitih, da kažem, specijalizacije u okviru zdravstva, medicine, da sad mi raspravljamo o toga. Kad nam kažu lekari to i to treba primeniti, mi to primenimo. Nekada mi kažemo lekarima na kriznom štabu da neke stvari možda teorijski tako treba sprovesti, ali praktično nije moguće potpuno implementirati. Jeste li bili od onih koji su smatrali da će to jako teško u gradskom prevozu funkcionisati? Nešto se u praksi nije pokazalo da je bilo problema. Prati mi komentare, nije bilo komentara negativnih. Ja sam razgovarao na toj sednici štaba, rekao sam da neke stvari koje su svakako dobronamerne nije moguće fizički primeniti. To bi toliko otežao funkcionisanje saobraćaja, bi ga obesmislilo ili ne bi mogli ni da ga organizujemo. Ako smo se odlučili da pokrenemo javni prevoz, onda moramo te mere preventivne tako konfigurisati da možemo da ih sprovedemo, tako, da funkcioniše znači, javni saobraćaj. Znači, pokazalo je da nisu nesprovodljive mere. Meni je bilo interesantno što su sad svi tražili jednog putnika koji će biti bez maske. Sad, desi se. Ali opet 99,99% ljudi nosi maske i rukavice. Mislim, prosto je, ako je poenta da vrebamo grešku ili nesavesnog građana, onda je to nešto u čemu ja ne želim da učestvujem. Da li će neko... da to veliki deo javnosti radi? Traži grešku i sve. Ali ja ne želim da budem deo te priče. Ja stvarno ne mogu da garantujem da će, ne znam, od 5000 putnika da će svi 5000 biti savesni. Ja stvarno, a ne mislim da jedan ako uđe bez maske, da 4999 njih više nije vredno i ne spominje se, nego tražimo da neko uradi dobro. I hoću da kažem da je gradski prevoz dobro funkcionuje sa ovih 5 dana. Mi smo danas otvorili gradski prevoz za sve putnike, ne samo za putnike koji imaju radne obaveze. Znači, svi mogu da putuju. Prodali smo gotovo 10.000 mesečnih pokaznih karata za ovih 5 dana, nešto više od oko 8.300 radničkih i 1.700 građanskih pokaznih karata, što je za nas vrlo bitno, što je znak da se vraća i poverenje u gradski prevoz i svakako vrlo bitna i finansijska injekcija za GSP, koji nije radio 2 meseca, odnosno radio je takozvane čarter vožnje za zdravstvene radnike. I to smo nastavili dalje. Verujte, mi smo to radili besplatno. Mi nismo ni dinara uzeli ni od koga. Ni od pokrajine, ni od jedne, ni od republike, ni od jedne bolnice. Sve to što je GSP vozio radnike, zaposlene, izvinjam se, u zdravstvenim ustanovama, to je sve bilo na teret GSP, odnosno grada. Nikom nismo naplatili ni dinara. I to je naš doprinos u toj borbi i pomoći zdravstvenim radnicima. Jedan od. Mnogo toga smo radili i treba da budu Novosađani ponosni. Ja mislim, stvarno treba da budemo ponosni na naš grad. To nije pitanje neke političke percepcije ili promocije. To je pitanje odnosa grada i građana u ovakvoj situaciji, odnosu na ove okolnosti. Mislim da smo bili
zaista na visini zadatka da je grad komunalno funkcionisao besprekorno, da smo pomogli svima kojima je treba pomoć, da smo u rekordnom roku organizovali privremnu bolnicu na sajmu, rekao bi pod najboljim mogućim okolnostima i uslovima za takav tip zdravstvene, privremene zdravstvene ustanove, odnosno privremene bolnice, da smo mnogo toga tamo uložili, da bi građani imali što pristojnije i što normalnije uslove, govorim građani koji su nažalost zaraženi i morali da damo da budu stacionirani, plus i zdravstveni radnici, da smo pomagali svim gerontološkim centrima i svim domovima za stara lica, ne gledajući ko je osnivač, ko je vlasnik, da su to državna ili privatni domovi za stara lica, da smo pomagali i spremili sva obdaništa da rade u ponedeljak i gradska i privatni 40 obdaništa, da smo pomogli i pripremili materijal za svih 36 osnovnih škola u Novom Sadu da mogu da imaju organizovan produženi dnevni boravak od ponedeljka 11. maja, da smo da je Novosadski vodovod isporučio 50 tona hipohlorita i to distribuirao po celoj državi. Čak smo pomagali i bolnici i zdravstvenu ustanovu Republici Srpskoj. To je kada puta 10, onda vidite koja je to količina hipohlorita za dezinfekciju. Da je ciklonizacija, ne znam koliko puta, i zajedno sa komunalnim preduzećima dezinfikovala preko 4700 stambenih ulaza, da smo podelili preko 4700 dezo barijera stambenim zgradama i veliki broj maski i rukavica delili taksistima i poštajerima i ostalim komunalnim službama, pomagali sudovima, svim ustanovama koje su nam se obratile, nijedno nismo okrenuli leđa, rekli izvinite, mi nismo nadležni. Mislim da je važno da posetite na neke od tih stvari. Pa to je nešto što treba da bude na ponos, iako još uvek da bude na ponos, da ponos svih Novosađana. Gotovo dva meseca bio, nešto više od mesec dana bio besplatan parking u Novom Sadu. Besplatan parking je bio u Novom Sadu. Da je toplana grejala 24 časa, da nije gasila radijator. Osim kada je temperatura napolju 20 stepeni, da ne merimo te dane, nego govorimo kada je temperatura bila ispod 12 stepeni, pa čak i nešto više, nije se glasilo u noćnim satima kako u redovnom režimu, da su sve komunalne službe radile svoj posao, da su svi bili na visini zadatka i da niko ne može da kaže da grad nije funkcionisao. Obezbedili smo da sve radnje, prodavnice normalno rade, vratili smo među prvima pijace da funkcionišu. Eto, od države smo ocenjeni da možemo prvi da vratimo gradski prevoz. Nije to naše neko junačenje i ishitrena gradska odluka, nego država rekla da je Novi Sad i Kragovac da su prvi spremni. Rekla je i struka da smo mi spremni. Evo, ajde da se zadržimo samo na tim vrtićima. I da smo podelili preko 30.000 paketa penzionerima sa nižim penzijama, odnosno penzijama 30.000 dinara. Sad smo spremili novi set paketa, opet za penzionere sa nižim penzijama i za sve korisnike socijalne pomoći. Da li je to aktualno, bez obzira na to što se je prekinuto vanredno stanje? Mi ćemo nastaviti. Mi smo to kupili za vreme vanrednog stanja. Sad ćemo podeliti. Hajde da se zadržimo. Još jedan, znači, hoću kažem da svi penzioneri sa nižim penzijama do 30.000 dinara dobit će još jedan paket i ovaj put nešto više još od 7.000 korisnika pomoći od Centra socijalne rad, znači korisnici socijalne pomoći, će dobiti isto takve pakete. Znači, proširili smo taj obuhvat ljudi koji će dobiti materijalnu pomoć. To smo uspeli zahvaljujući donacijama od velikog broja kompanija, organizacija, pojedinaca. Preko 60 miliona dinara smo dobili od donatora i to je nešto što nas čini isto ponosnim i olakšao nam je funkcionisanje. Pomogli smo Novosadskom sajmu. Ekonomski i finansijski znamo da su oni pretrpeli isto ozbiljan udarac zbog ove privremene bolnice. Treba se dogovorimo, mi smo sada već u mogućnosti da sklonimo... Sad sam htela da vas pitam kako ćete zatvoriti sajam, privremenu bolnicu. Master centar može da se skloni, da kažemo, odmah. A što se tiče hale 1, mislim da ima nekde oko 40 pacijenata. To kad nam budu lekari rekli, odnosno kada pokrajinski sekretarijat za zdravstvo i nadležni u kliničkom centru kažu da nema više potrebe ili krizni štab. Danas je bila to jedna tema, gašenje tih privremenih bolnica. Kada dođemo na taj nivo da možemo da ugasimo, mi ćemo zajedno sa vojskom opet to uraditi. Da pohvalim i da ne zaborim veliki broj volontera koji je učestvo. Veliki broj volontera i Novosadski volonterski centar, Crveni krst, veliki broj mladih ljudi koji su, i ne samo mladih ljudi, koji su
i punili i pravili te pakete i koji su postavljali te stolove, odnosno, izvinjam se, krevete, sve te inventar, odnosno kompletan inventar. Pomagali penzionerima, učestvovali u distribuciji paketa. Pomagali oko izvođenja kućnih ljubimaca, razni ljudi se uključivali. Zaista jedna lepeza različitih organizacija i velikog broja, pre svega velikog broja ljudi koji su požrtvovno radili. I to me čini neizmjerno ponosnim što sam Novosađanin. Uh-huh. A gospodine Vučević, rekli ste da je sad gradski saobraćajni prevoz dostupan za sve nas, ne samo za ljude za koji imaju radnu obavezu, uz pravila ponašanja. Da, od danas, uz pravila ponašanja. Ali vam je potrebna pokazna karta, ne možete kupovati kartu kod vozača. Dobro, da, to nam je jasno. Dakle, i u sve ostale mere koje su važile i ranije. Dakle, maska, rukavice. I ograničen broj putnika i sedenje na mestima koje su predviđene. Mi ćemo u odnosu na porast broja putnika tako povećavati i broj linija i polako se vraćamo u taj, da kažem, redovan gradski saobraćaj. Da, to ste kazali. Apel je zaista na sve da oni koji nemaju potrebu da se sada ne vozikaju. Dobro, pa lepo je vreme. Kome je dovoljno sad? Spomenuli ste vrtiće, to je veliki izazov za vas, tako ste govorili ranije, najavili ste da je dezinfekcija objekata još ranije urađena kako je uvedeno vanredno stanje. Sve to kreće u ponedeljak. Videla sam prema nekim poslednjim informacijama otprilike oko 3000 dece će biti manje sad imamo, obdaništa radosnog detinjstva će biti otvorena u ponedeljak. Dobro. Po našoj evidenciji, odnosno po upitima prema roditeljima, naša je procena da će oko 2000 mališana u ponedeljak boraviti u predškolskoj ustanovi, radosno detinjstvo. Nemam podatke za privatne vrtiće i oni su isto naravno spremni da rade. Sve ono što je neophodno da se obezbedi, ono se bude u vrtićima, kako obdaništima, kako bi se bezbedno odvijalo čuvanje i rad igraca sa decom, je isporučeno, obezbeđeno. Biće akcenat na tome da vaspitačice pre svega provode kada to vremenske uslove dozvoljavaju, verujemo da će sve više dozvoljati, da budu napolju sa decom, češće pranje ruku, održavanje higijene tih javnih površina, odnosno površina gde deca borave, češće luftiranje prostorija, nekorišćenje klima uređaja, posebna pažnja kod dovođenja dece u obdaništa da nemaju izražene neke simptome respiratornih oboljenja, što će već, da kažem, biti na ulazu vidljivo od strane patronažne sestre i vaspitačice koje vrše prijem dece u obdanište. I naravno, potrebna nam je podrška i pomoć svih roditelja da budemo partneri. Pitali nas roditelji danas, gospodine Vučeviću, šta da rade oni? Kako se desilo to da danas budu obavešteni da je potrebno da dete ima uverenje od pedijatra o zdravstvenom stanju? Dobili su i raspored pedijatrijskih ambulanti koje rade tokom vikenda. Međutim, znam konkretno njih nekoliko koji su pokušavali da zakažu, pa ne mogu da zakažu, nema termina tokom vikenda, a žele da im deca krenu u ponedeljak i sve ostalo što je potrebno su dobili. Šta da rade? Da li mogu dete da li tu možete budete fleksibilni da sačekate par dana? Mislim, ne znam, prosto nije interesuje to, ljude. Da vam kažem, nije to bila naša odluka, to je instrukcija i jasno uputstvo, nalog Ministarstva zdravlja i Ministarstva prosvete da roditelji moraju doneti potvrdu kao kada dete ne boravi jedno vreme u obdaništu, da je od pedijatra da je zdravo. Mi smo to dobili juče, ako se ja ne varam, odnosno radost detinjstva je dobio taj nalog. Znači, zato su roditelji danas obavešteni. Dom zdravlja imali veliki izazov kako da organizujemo, jer je dom zdravlja dosta opterećen zbog ovih COVID ambulanti i svega ovoga i redovnog, da kažem, funkcionisanja u pogledu primarne zdravstvene zaštite. I imajući u vidu da će ipak to biti jedan veći broj dece od jedan put kod pedijatra. Ako je to 2000 dece, najmanje. Znači, to je 2000 pregleda u toku vikenda. I to je sada, da kažem, sreća u svim ovim okolnostima što, zamislite, kreće 16.000 dece. To je bio ogroman. Pa doći ćemo i do tog broja vrlo brzo. Pa dobro, ali ćemo ići sukcesivno. Očigledno i lakše ćemo izdržati. Šta da rade ti? Za vikend će raditi pedijatrijske službe, ali mi ćemo svakako dozvoljavati u toku sledeće nedelje se donese ta potvrda. Verujem da niko neće bolesno dete dovesti. E sad ima još pitanje. Ja moram da još jednom ponovim da prelazimo na period, u periodu, odnosno u funkcionisanje života i privatnog i javnog sa akcentom na ličnoj odgovornosti svakog od nas. E sad da pitaju još, zvali su i nas... Mora svako od nas biti odgovoran i svestan svih posledica i
i lične odgovornosti prema ovoj situaciji. Obaveza je da dete dovede roditelj. Šta sa samohranim roditeljima? I to pitaju, koji nisu u mogućnosti da dovedu dete. Da li, kako to da izvedete, a da opet ne prekršite ni jedno od tih pravila? Ja mislim da tu neće pravila. Biti nikakav problem. Je li tako? Pa ne, dobro. Neće to biti problem. Nemoguće da... Znate šta, mnogi su vrlo ozbiljno shvatili sve to što je napisano, gospodine Vučeviću. Nemoguće da u nijednom pravilniku, u nijednom opštem aktu predvidite sve moguće situacije. Nemoguće da sve moguće, nemoguće da možete napisati na neki papir sve potencijalne situacije. Neće niko ovde biti nepotrebno restriktivan i rigidan, nego ćemo, poštujući pravila, uputstva, preporuke, sad smo prešli na polje preporuka, tako, nama zdravstvena struka trenutno preporučuje preventivne mere, da mi organizujemo što efikasniji rad svih službi u gradu, pa time i predškolske ustanove. Sve će se to, ja se nadam, vrlo brzo, nadam se menjati u smislu i dalje relaksacije i da ćemo moći da primamo i veći broj dece, da nam rastu grupe, da se vraća rad vrtića, obdaništa kao što je bilo pre COVID-a. Ali ovo je za sve nas nova situacija i znate koliko je ljudi koji su odgovorni i žele da se ponašaju u skladu sa propisanim preporukama. Niko nema zabludu da nije sve jednostavno organizovati, ali mi smo svi partneri ovde. I roditelji, mališani, vaspitačice, pedagozi, psiholozi, učiteljice, učiteljice, i tako, koje će takođe početi da rade. I grad, gradske službe, svi smo na istom polju, na istom zadatku i imamo isti cilj. Da sve bude bezbedno i da sve funkcioniše u najboljem redu. Da li ova situacija učinila da možda više nego ranije osetite taj neki duh zajedništva? Pa ja znam da je on uvek prisutni kad su teške situacije. Onda na muci se poznaju junaci. Jeste, ja sve ono što sam možda u nekoliko minuta pokušao objasnim, i to je teško sve nabrojati. Ja se slažem da to zavređuje celu emisiju. Znam, teško je nabrojati šta smo sve radili. Kad kažem šta smo radili, mislim na ceo grad, mislim na sve građane. I to je pobeda svih. Iako još nije završena. Pa nije, pobeda je u smislu da smo izdržali ti 60-ak dana koje su iza nas. A nije završeno. Mi dalje imamo proglašenu epidemiju. Mi dalje imamo... I pandemiju na globalnom nivou. Apsolutno. Svetska zdravstvena organizacija je tu jedina nadležna da kaže da se menjaju stvari na globalnom nivou. Tako da mi imamo sad jedan dobar put. Sad je samo bitno da održemo taj kurs. Taj kurs održamo tako što smo odgovorni i svesni svih okolnosti. I nema više tog paketa restriktivnih i represivnih, da kažem, mera, nego je prebačeno ili stavljeno fokus na lične odgovornosti i na jednom uvažavanju i solidarnosti. Ne pitam vas, da li ste i vi malo lično rasterećeni, s obzirom na to da evo mesec i po dana sedimo svakog petka u ovom studiju, teško vam je bilo izmamiti osmeh ili malo raspoloženja pozitivnog, čak i kad smo one iznenađenja, ona uključenja organizovali i vaših Aleksandra kolega i Dušana Tadića. Ja znam šta vi kažete i razumem vas i hvala vam na tome. Ali vi ste i dalje na udaru, gospodine Vučeviću. Danas ste tema zbog toga što, recimo, promenada nije otvorena. Do juče vas prozivaju zbog egzita za koji kažete otvoreno da nisu, prosto logično, nema uslova da dođu gosti iz inostranstva, da se napravi ta atmosfera koja je u skladu sa onim što egzit nosi 20 godina. Ima tema koja uvek pobude više pažnje javnosti. Ja nikad nisam bežao da dam svoje stavi i mišljenje o određenim pitanjima. Možda to nije uvek politički mudro, možda bi bilo, da kažem, isplativije da se ja uvek javno ne izjašnjam o svim temama, ali ja mislim da to je moj posao i da ne treba da krijem svoj stav po određenim pitanjima. Danas su... Zašto promenada nije otvorena, recimo? Pa zato što je ostalo još par dana da se iskontroliše njihova tehnička dokumentacija i mnogo toga su oni uradili za ovaj period kad nisu uradili i mi verujem da će sredinom sledeće nedelje oni sve završiti ono što je bilo tako upitno i što su me često pitali, a zašto rade? A danas imam pitanje... Ne, pitali su vas zašto gledate kroz prsta, sad vas pitaju zašto im pokazujete zube. Tako je. Ovo ste najveće. A šta zapravo radite? Poštujem zakon. Aha, dobro. I pokazujem da je zakon jednak za sve, bez obzira da li u džepu imate 100 novaca ili 100 miliona. Isto vam je, što se tiče zakona. I da ne može niko da impresionira ili da ima
bolji položaj zato što je mnogo bitan ili mnogo bogat. Mi imamo odličan partnerski odnos sa Promenadom, mnogo toga su uradili. Mislim da će to biti, ako ja smem da kažem, bezbednostno najbolji tržni centar u celoj državi i da su izvršili velika ulaganja. Ostalo je još par dana da se to sada proveri u pogledu dokumentacije i sravni sa stanjem na terenu. Ja verujem da će oni sredinom sledeće nedelje početi da rade. Apel na njih su bili stvarno korektni. Apel na njih ako mogu da pomognu i zakupcima svojim da im daju neki popust, ko što smo mi davali u gradu. Hvala im. Hoću vam kažem da je ogroman odziv zakupaca. Tako da, što se tiče Promenade, mislim da će početi. I to nema veze sa pandemijom. Ne, počet će da rade sigurno. Oni su radili svakako i bezbednostno sve i vrlo su se odgovorno ponašali i mislim da će tokom sledeće nedelje početi da rade. Po informacijama koje imam i to će sve biti okej, ali za zakon mora za sve da važi. Tako da bio sam napadan što rade, sad sam napadan što ne rade, ali je pitanje pitanje primene zakona i ništa više. Ali čestitam na svim naporima što rade. Što se tiče Exita, evo još jednom ponovim, razgovarat ćemo oko održavanja Exita ili neodržavanja Exita. Znači, to je tema koja je pred nama. Koja je pred nama, nije doneta odluka. I tu ću stati, neću više da raspravljam. Znači, to će biti tema o kojoj ćemo razgovarati sa svima. I sa organizatorom, i sa državom, i sa zdravstvenom strukom. Pa pitajte za te unapred kupljenje ulaznice, kako će biti vraćen. Evo, vlada je donela odluku za one koji su platili turističke aranžmane, na koji način može to da im se refundira. Nije doneta odluka, razgovarat ću. Dobro. I tu ću da stanem. I pre svega što se tiče grada, mi ćemo se voditi zaštitom, odnosno vodit ćemo se u pogledu očuvanja ove epidemiološke situacije i zaštite života i zdravlja građana Novog Sada, a Exit je vrlo bitan brend iz Novog Sada i iz naše države. I nemam mnogo da dodam. Dotakli smo se zakupaca. Teo sam da kažem da je odličan odziv zakupaca. Za ovu pomoć grada. Da, mislim da je gotovo 90% sada, ne pogrešam, iskoristio mogućnost da uplate sa popustom od 80%. I vidio sam po prihodima u budžetu. Mislim da to ide u dobrom pravcu. Dobro smo izdržali april. Dobro smo, odnosno mart smo dobro izdržali. Ajde objasnite građanima, zašto Novi Sad ne radi rebalans budžeta? Pa nemamo... Pokrajina je, juče to bilo na dnevnom redu, rebalans pokrajinskog budžeta. Beograđani su uradili kad ima, sigurno dve nedelje. Zašto Novi Sad, zašto nema potrebe da se radi rebalans budžeta? Ako možete, najplastičnije moguće da nam objasnite. Ne ulazeći u tuđe kase i tuđe budžete. Kad kažem tuđe, mislim na druge institucije. Ja za grad Novi Sad mogu odgovorno kažem da ne radimo rebalans budžeta jer za tim nema potrebe, sve funkcioniše. Sve funkcioniše. Jeste videli da smo nešto zaustavili? Jeste videli da smo nešto odustali? Jeste čuli da smo promenili? Nismo promenili ni odluku o besplatnim obdaništima, nismo promenili ni odluku da će đaci prvaci i ove godine dobiti, odnosno sledeće školske godine dobiti besplatno udžbenike. Nismo promenili odluku ni o novom tarifnom sistemu GSP-a, da je ogromno pojeftinjenje đačkih i studentskih pokaznih karata, ali i popust za određena prigradska naselja. Znači, nismo odustali od najvećih kapitalnih investicija. Evo, idu sad konkursi, nestrpljivo su bili ljudi iz kulture. Moramo pomoći kulturnim poslanicima, ljudima koji su, nezavisna kulturna scena, van institucije, kulturni radnici kojima je ovo bio vrlo težak period. Raspisujemo sve konkurse za kulturu. U socijalu nismo ni zaustavljali. Treba se raspiše nekoliko konkursa u segmentu zapošljavanja, odnosno podrške za nova radna mesta u Novom Sadu. 170 miliona dinara iz budžeta grada. Tako da mi u ovom trenutku nemamo potrebu da radimo rebalans. Znači, to biti za mesec dana ili za tri meseca. Ali to znači da će gradski parlament ni zasedati do kraja ovog mandata? Ja se nadam da ćemo mi imati vrlo bitne tačke pred gradskim odbornicima. Ja verujem da ćemo mi do kraja maja ili juna imati odluku o ponudi za koncesiju na 4 garaže. Čekamo da radna grupa... Znači, to nije stalo? Nije stalo, ne, imamo jednu ponudu. Čekam da raspišemo prodaju Radničkog univerziteta. Za ono što su me napadali ovi svi stručnjaci za marksizam, za prodaju parcele, odnosno prodaju Radničke 2, Radničke 32, izvinjam se, za 9. juni je zakazana prodaja. Dobro. Nemojte to da zaboravimo, to moramo ispratiti. Mislim da je preko 900 miliona dinara vrednost. Dobro. Vidjet ćemo
navijamo, evo i predsednik je pre neki juče kad je gostovao nekoj na nekoj drugoj televiziji. Juče je spomenuo nešto drugo. Spomenuo da... A spomenuo i deo te firme. Da, jedno te. Nadamo se da ne samo on, možda neko drugi dođe kupi. To je otvoren tender, otvoren postupak. I danas je spomenuo dve velike investicije za Novi Sad. Da ne bude da ja spomenem. Moji saradnici stalno opomenu, ne smeš da govoriš oko investicija, to ne vole investitori. Ja ne mogu da krijem od ljudi dobre vesti da mi imamo dobre razgovore sa potencijalnim investitorima u Novom Sadu. Nije gotovo, ali smo u dubokim i ozbiljnim razgovorima sa dve velike kompanije. Da li će doći obe, da li će doći jedne, ne mogu sadeva. To je ono što ste pre mesec dana već nagovestili. I radovalo bi me kad bi Epic Games, odnosno Trilateral, investirali u Novi Sad više miliona dolara u njihov novi hub, odnosno u njihov novi centar. To bi bila velika pobjeda. Radovalo bi me kad bi imali kupce za Radnički univerzitet, da dobijemo rekonstrukciju i obnovu, ali tu je mnogo bitna i simbolika te zgrade. Da više ne bude meske. Ne samo požara, nego poraza i stradanja Novog Sada i jednog uzdizanja Novog Sada u neke bolje i plodonosnije vode ili bolji period. I dobro je radi, vidim da Beri uveliko gradi, rade na svom gradilištu. Znači, često idete prema autoputu? Pa moram, svaki dan skoro ima sednice kriznog štaba republičkog. Vidim da NIS radi novu pumpu na onu pumpu Minut i to me raduje, bit će ona prelepa pumpa. Raduje me činjenica da CTP zadržava u Ruhalu gde treba da BMTS, a možda još neka kompanija bude smeštena. I to ćemo da vidimo. Znam šta vas ne raduje. Raduje me činjenica da imamo ponudu i dalje za Sever 4. Vidjet ćemo sve to sa državom, lagano radimo. Pa ima mnogo stvari koje me ne raduje. Evo jedna konkretna. Ne raduje me kad vidim smeće na našim ulicama. Dobro, to smo apsolvirali na početku emisije. Kako ste reagovali kada ste čuli da vaši partneri iz pokrajine odustaju od jednog izuzetno važnog projekta koji su mnoge vlasti pre vas pokušavale da realizuju, pa nisu uspele? Često smo pričali o rekonstrukciji pozorišnog trga i definitivno je juče doneta odluka i na Skupštini Vojvodine. Prethodno je to najavljeno. Rebalans budžeta su uradili, od četiri investicije su odustali. Sad ću parafrazirati reči pokrajinskog premijera gospodina Mirovića, ali sva ta četiri grada je kazao da imaju dovoljno sopstvenih sredstava i da je to presudilo da se odustane od rekonstrukcije fasade, ali tako, u Subotici, stadiona u Zrenjaninu, investicije u Pančevu i od pozorišnog trga u Novom Sadu. Ja sam to vidio u medijima i mogu samo kažem da hvala pokrajinskoj vladi na pomoći koja je bila prethodnih, smo zajednički radili. Hvala im na zajedničkom ulaganju, na projektima koji su od značaja za razvoj grada. Razumeli smo poruku. Mi ćemo dalje sami da se snalazimo. I ono što je najvažnije, hoću da kažem građanima Novog Sada, da mi ne odustajemo. Eto sam to vas pitam, jel odustajete? Ne. Mi ne odustajemo. Pokušat ćemo da prepozicioniramo naš budžet tako da možemo sami to da radimo. Neće biti lako, ali mi želimo da pokažemo da je neophodno za razvoj ekonomije grada Novog Sada da grad nastavi velike javne investicije. Jer to pokreće ekonomiju grada. Zato što će neko da radi na tom gradilištu, zato što će neko da pravi hranu za radnike, zato što će neko da obezbedi smeštaj za te radnike, zato što će neko da proizvodi cement, neko da isporuči pesak, neko će da radi kamen, neko će da radi sijalice, lampe, nije ni bitno, neko će da se bavi arheologijom. Ja se nadam, muku muče da konačno završe taj projekat, da ćemo u toku sledeće nedelje, obećali su me iz gradske uprave za investicije građevinsko zemljište, da ćemo sledeće nedelje imati gotov projekat i onda bi mogli da idemo na raspisivanje tendera. Za pozorišni trg sam. Ako ne bi bilo nekih opstrukcija u tenderu, odnosno javnom pozivu, verujem da bi u avgustu mogli da uvedemo izvođača. Znači, nije izborna priča. Znate koliki je pritisak javnosti bio upravo zbog tog projekta? Da se to konačno reši? Koliko je njih pokušavalo? Da, sam ću da vam kažem u minut, dva, neću dugo oduzimati vreme. Ako naša neka projekcija da, ako uspemo u maju sad da raspišemo tender, da dobijemo još neke nijanse su ostale oko projekta da se definišu, pare da mi sami obezbedimo, verujem da ćemo obezbediti, i da onda u avgustu bi, ako uspemo da sprovedemo sve dobro, u avgustu mogli da imamo
radnike na gradilištu, krene rekonstrukcija. Procena je nekih 180 dana najmanje da traje. Verovatno zbog arheologije će nešto možda i duže trajati. Pretpostavljam da će dole biti arheoloških otkrića. Molit ću naravno arheologije da to rade najpedantnije, ali i najefikasnije, da nam što manje koče radove. I onda bi sledeće godine mogli da imamo potpuno rekonstruisan pozorišni trg i ulice, odnosno Duspenske crkve, da se ne stidimo kad neko ide u SNP, da ne lomi za sledeće starinu pozorišta. Štikle i noge. To je i da bude problem. Zaista nakon rekonstrukcije i stepeništa Srpskog narodnog pozorišta, biće veoma, veoma atraktivan pozorišni trg. Biće pozorišni trg sa obrisima stare, odnosno male jevrejske ulice koja je srušena nekada. Nešto poput pravio, onoga ispred znači, Pupinove potpuno, palate, ali tako, obrisi biće prelepo. Ovo će kao biti još, još atraktivnije. Biće obrisi kuća, odnosno kako je izgledala mala jevrejska ulica u Novom Sadu. I imamo jednu memorijsku traku koja će se kretati od praktično od jevrejske ulice do Apollo centra, do gradske kuće, i gde će biti na toj traci na srpskom i na engleskom jeziku upisano sve najznačajnije događaje i godine tih događaja za Novi Sad, odnosno istoriju i razvoj Novog Sada. Ideja je da to dovede do jednog sata koji odbrojava vreme do titula Evropske predstavnice kulture. I oko toga želim da kažem, imao sam nekoliko sastanaka sa rukovodstvom Fondacije 2021. Oni su imali conference call, imali su razgovor svih evropskih predstavnica kulture sa Evropskim komesarom za kulturu. Veliki problem vezano za predstavnice kulture u Evropi. Rijeka je doživjela kataklizma, 90% otpustila i ima sada predloga da se sve pomeri, da za 6 meseci ili 12 meseci. Što je prihvatljivo za Novi Sad? Mi smo spremni 21. da budemo, ali smo solidarni sa ostalim gradovima, Temišvar i Grčki grad koji su isto evropske predstavnice 21. su vrlo uporni da se to pomeri na 22. da se svi pomerimo za jednu godinu. Nama bi to bilo daleko lakše oko organizacije, ne zbog budžeta grada, nego zbog i dalje nejasne situacije oko pandemije vezano za COVID-19 i ne znamo da li će biti drugog talasa i kako možete da organizujete onda neke manifestacije. Nije poenta da to napravimo u nekom viralnom svetu, nego da to bude opipljivo i vidljivo i da što veći broj ljudi učestvuje, uživa u tome, a da time pomognemo i turizam i privredu grada Novog Sada, da hotelijeri imaju plusi i taksisti i ugostitelji i prodavci. Ceo grada živi od te titule praktično. Vidjet ćemo naše opcije ili da to bude pomereno na 6 meseci, da krenemo onda na leto 21. Dobro. Ili da krenemo 22. Ne zavisi od nas. Tu mora da Evropski parlament da odluči o tome. Dobre. Mi ćemo učiniti vrlo brzo, uskoro, naš pismeni predlog i bit ćemo spremni da naravno ne biti spremni, nego ćemo upoznati javnost. Tako da mi smo organizacijono spremni da budemo već u januaru 21. predstavnica kulture. Nemamo problem u tom segmentu, ali postoji zaista bojazan kako ćemo moći i da li ćemo moći to da organizujemo. Ne zbog Novog Sada, nego generalno zbog cele situacije. I jedan otvoren zahtev ostalih evropskih predstavnica kulture da se sve pomera na šestomesečni ili dvanestomesečni period kako bi se svi mogli bolje organizovati. Dobro, je to interesantna tema. Mi ćemo ubrzo imati priliku da nam to i saopštite. Čim budemo znali kako je stav Evrope, to znači nije odluka Novog Sada. Da se razumemo, da budem potpuno precizan. Ne odlučuje Novi Sad o tome. Dobro, ali to šta ste, za koju varijantu ste se vi opredelili? Najidealnije bi bilo da to bude 22. Zato što bi svakako izašli iz ovog problema sa COVID-19 i mogli da se još bolje pripremimo i da iskoristimo tu šansu za razvoj grada Novog Sada. Ne znam uglavnom, šta te dvojke... Uspeli bi svakako da završimo time i rekonstrukciju pozorišnog trga. Eto, odgovor za sve one koji su možda mislili da Novi Sad odrušte. Da ćemo završiti. Ja verujem da ću uskoro obići muzičku baletsku školu i vidjet ćete gotovo u koncertnu dvoranu. Vidjet ćete vrlo brzo koncertnu dvoranu koja prvi put Novi Sad dobija, po prvi put Novi Sad dobija koncertne dvorane, dve koncertne dvorane.
Već je to sjajna škola i sjajna koncertna dvorana i ulaganje u budućnost naših klinaca. Ne, imaju sjajne talente, sjajne džake. Koliko radimo na takozvanoj kineskoj četvrti, odnosno kreativnom centru. Ništa ni tu nismo zaustavili. Nove kulturne stanice uveliko idu radovi. Mi sve ključne investicije nismo zaustavili. Stigli su nam novi autobusi. Idemo na kupovinu autobusa prvih električnih uskoro. 10 prvih električnih autobusa. Idemo na potpuno eko priču u Novom Sadu. I ne odustajemo ni od ozelenjavanja Novog Sada. Biće to još intenzivnije, strateški dobro isplanirano. Ima još velikih projekata o kojima ste ranije pričali. Štrand je spreman, bit će predivan. Štrand će biti provereno već spreman. I pozvan sve Novosađane, znači da provedu ovo leto i na Štrandu i na bazenima. Krenuo je rekonstrukcija zatvorenog bazena na Spensu. Biće tip-top, imat ćemo sjajan bazen. Evo, pozovite nas, pa ćemo ići sve to da obiđemo. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala svima to šta i, znači i još 2000... jednom pozivam. Pozivam građane da stvarno ostanemo odgovorni i izdržimo sve ovo što je pred nama. Ne znam šta bi to značilo da je predstavnica 2022. Ne znam u numerologiji šta te dvojke predstavlja, ali sigurno znam da su rode odličan znak. I ako nas je nešto obradovalo, osim broja novorođenih beba u novosadskom porodilištu, ovih nedelja u toku epidemije koronavirusa, hoćemo li videti te rode, kako izgledaju te slike, jeste to stanište roda na jednom napuštenom gradilištu. A kažete od kada je napušteno taj? To je objekat napušten od pre 15 i možda više godina. A nemojte sad da kvarimo ovu priču. Ne, ali vrlo je važno da... Pa znamo, to su relikvije. Gledamo to ruga. E, to je period kada je Novi Sad, nažalost, imao ovakvo gradilište. A ja ne želim više to ikada da imam u Novom Sadu zbog naše dece i zbog ovih roda. Pa šta su rode? Pa rode će uvek naći mesto svoje, ali daj da mi završimo na gradilišta, a rode će biti uvek simbol i okolnih mesta, posebno iz Nekovilj ponosan na svoje rode. Divna je slika videti rode kod nas, ali ja ne volim da vidim tako devastirana gradilišta i neke relikte nekih loših vremena i snažno se borim koliko umem i znam i mogu. Nadam se to više nikad ne desi u Novom Sadu. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama, poštovani gledaoci. Pa uživajte u ovom vikendu, slobodnom. I čuvajte se, budite odgovorni prema sebi, prema svom zdravlju, prema svom gradu. Mi se vidimo u sredu u 21 u sučeljavanju. Prijatno večer. Thank you.